Dobar dan, dragi gledaoci Narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je danas gost advokat Vojin Biljić ispred Dosta je bilo i suverenista. Pomoz Bog, gospodine Biljić. Ja sam vas ovde pozvao zato što ste vi, osim što ste advokat, vi ste neko ko zajedno sa grupom ljudi, napravili ste pravni tim koji vrši analizu rezultata sa biračkih mesta sa poslednjeg referenduma vezanom za promenu Ustava Srbije. Ako mi dozvolite, ja bih citirao vaše saopštenje, odatle bismo počeli. Izvršili smo analizu rezultata na 8150 biračkih mesta i predali krivičnu prijavu za falsifikovanje rezultata referenduma na 3932 biračka mesta. Predat je prigovor preko RIK-a Republičke izborne komisije za poništavanje rezultata na ovim biračkim mestima. Danas ćemo objaviti detalje. Sad mene za... Ajde odatle da počnemo, ima i drugi deo tog saopštenja. Znači, koliko je 8150 biračkih mesta? Koliko je to u ukupnom biraču? Pa to su gotovo sva biračka mesta koje... Znači, vi ste uspeli da... Da, ima ih oko... Da analiziram gotovo sva biračka mesta. To je jako bitno. Znači, vi ste skoro na pola biračkih mesta našli dokaze ili neke navode da je bilo falsifikovanih rezultata. Pa, naravno. Šta to znači? Pa, evo, ja ću sad, pošto je to malo kompleksnija priča, malo je teže objasniti, pa ću napraviti mali uvod. Mi smo, recimo, na prošljim izborima 2020. godine, kada smo faktički sa malim brojem kontrolora uspeli da sprečimo potpuno filovanje rezultata od strane vlasti, to radili na taj način što smo taj mali broj kontrola imali smo oko 2000 kontrolora, a samo su mi tad kontrolisali izbore, niko više ih nije kontrolisao, rasporedili tako da imamo uzorak biračkog mesta. Pa recimo na jednom mestu imamo naše kontrolora, što znači da vlast ne može na 3-4 mesta oko toga, ne može da, iako nemamo kontrolore, ne može da previše filuje rezultate da ne bi bilo vidljivo da se ti rezultati razlikuju. Ono što je jako interesantno sada, to je da se upravo to desilo, ono što vlast nije radila na prošljim izborima. Dakle, imamo pojedina biračka mesta gde se, dajem primjer, na jednom biračkom mestu imamo mizernu izlaznost koja je zaista bila jako mala. To se vidjelo na onim biračkim mestima gde su imali kontrolore, gde smo god imali kontrolu na biračkim mestima. Tu izlaznost bila mala. Koliko je? Pa ona je bila oko 30%, ali da kažemo da je ta linija od 30 do 30% nešto što je prihvatljivo i nešto što se može opravdati logičnim argumentima. Svuda gde izlaznost bila 40, 50, 60%, to je izlaznost koja sama po sebi budi sumnju da nešto nije u redu. Ne može mi niko objasniti kako recimo na jednom biračkom mestu u jednoj opštini u Srbiji, nebitno da li je Sjenica ili je Trgovište ili je Novi Pazar, postoji tolika zainteresovanost građana Srbije da glasaju o referendumu koji se tiče ustavnih promjena, a da te zainteresovanosti građana nema, na primjer, u gradskim centrima, Beogradu, Nišu, Novom Sadu. Dakle, ono što je činjenica, to je da je sam taj parametar izlaznosti sam po sebi dovodi u sumnju ta biračka mesta. Ali ne samo to, kad uz taj parametar izlaznosti dodate rezultate koji su se nalazili u objavljenim zapisnicima, dolazite do toga da imamo faktički nemoguće rezultate glasanja na pojedinim biračkim mestima. Čuveno je recimo to biračko mesto, čini mi se da je bilo u Sjenici gde je bila 100% izlaznost, 771 je bio upisan birač, 771 birač je izašao na glasanje, 4 su glasala protiv, svi ostali su glasali za, tako da, mislim, znate, to je vi sa jednim biračkim mestom faktički gde ste tako popunili zapisnik, vi ste faktički, ne znam, 5 ili 6 biračkih mesta na kojima ste ubedljivo dobili, a gde ste imali kontrolu, a anulirali. Mislim da je vlast bila prinuđena da to uradi, ali to je u jednu ruku dobro, zato što je otvorilo put za tužilaštvo da ovo ispita. Znači, tužilaštvo ovo mora da ispita, htjelo ono to ili ne, jer je zaista nemoguće, teorijski nemoguće da imate 771 birača koji je upisan i koji je izašao na glasanje. Nemoguće je da je svaki upisan birač se u tom trenutku nalazi baš u tom mestu. Dakle, ono što bi moralo da se uradi po našoj krivičnoj prijavi, mi smo to insistirali. Ja ću sad samo dati kratak uvod kako smo uradili krivičnu prijavu. Ona je urađena
na malo drugačiji način nego što se obično rade krivične prijave. Dakle, nismo hteli da idemo, da podnosimo krivične prijave po pojedinim mestima, nego smo sve, pošto Republičko javno tužilaštvo ima nadležnost da preuzme krivično gonjenje za bilo koje drugo tužilaštvo, su podneli Republičkom javnom tužiocu iz dva razloga. Prvi razlog je što Republičko javno tužilaštvo, osim nadležnosti da goni učinioce krivičnih dela, ima još jednu nadležnost, a to je nadležnost da štiti ustavnost i zakonitost. Dakle, kad dobije našu krivičnu prijavu, dobilo je, ono je dužno da po ova dva svoje osnovne nadležnosti ispita apsolutno sve tvrdnje koje smo naveli u krivičnoj prijavi. Što znači da mora da utvrdi da li je 771 birač, uzimam samo primjer jednog biračkog mjesta, ali to se u principu odnosi na sva biračka mjesta. Da li je tog dana 771 birač u opštini Sjenica zaista bio u opštini Sjenica? Da li je bio tu? Da li je jedan od njih bio u inostranstvu? Da li je jedan od njih lažno potpisan? To je sasvim dovoljno da se pokrene krivični postupak na tom biračkom mjestu, ali pre toga mora da, pošto tužilaštvo je jedino koji ima mehanizam to da uradi, ja ne mogu, nemam, niko od nas, ne samo ja, nemamo zakonska ovlašćenja, ni da intervjuišemo ljude, ni da razgovaramo s njim, sve kad bi su imali vremena i resurse za tako nešto, ali tužilaštvo to mora da uradi. To je prva stvar koju moraju da uradi. Druga stvar, moraju da provere da li se potpisi koji se nalaze na izvodu iz biračkog mjesta zaista potpisi tih ljudi koji su izašli. Koji su kao navodno izašli. I broj tri, moraju da provere koje su implikacije toga, da li je bilo neke usaglašene, sinhronizovane akcije na tim biračkim mjestima. To je manje bitno pravno, znači meni je sve jedno iz kog razloga će predsjednik ili članovi biračkog odbora biti gonjeni na nekom mjestu, ali je politički važno da se zna da li je bila sinhronizovana i usaglašena akcija. Dakle, Republičko tužilaštvo to mora da uradi. Ja ne vidim način kako će se oni izvući iz te svoje obaveze. Zašto smo podneli Republičkom tužiocu dva akta koja su faktički povezana u jednom aktu? Zato da ne bi mogli da kažu, nećemo mi to da radimo, neka radi tužilaštvo u ovoj Sjenici. Pa onda tužilac u Sjenici koji to primi sam odbaci prijavu i mi ne možemo da se izbiramo. Dakle, insistiramo da to uradi Republičko javno tužilaštvo, da sprovede sveobuhvatnu istragu i da kad se završi ta istraga znamo da li poništavamo referendum ili ga ne poništavamo. Ovo je važno iz još jednog razloga koji je jako važan, a to je u toku trajanja tog postupka samim podnošenjem krivične prijave mi stvaramo pravni osnov da kad se promeni vlast mogu ove ustavne promjene da se utvrđivanje krivične odgovornosti stave van snage. Dakle, da ne gubimo za ovu bitku oko promjene Ustava, jer ona je zaista važna. Ovo što nam se desilo sa promjenom Ustava, ovo je državna i nacionalna katastrofa. Ovo je faktički amputiranje jedne grane vlasti, omogućavanje privatizacije pravosuđa i to je nešto što će biti jako, jako teško bilo kad ispraviti. Dakle, kroz podnošenje krivične prijave i otvaranje krivičnog postupka mi imamo mogućnost poništavanja ustavnog referenduma kad se vlast promeni i potpuno je svejedno da li će to ići kroz krivično gonjenje sadašnjeg republičkog tužioca ukoliko ne bude radio svoj posao kako treba da radi. Kako je njegovo ime treba? Trebno je njegovo ime, njeno ime Zagorka Dolovac. Da, to znam ja učili, nego, ali da, čisto da pomenem da ja, znači ona ima ime i pre, on ima. Svi imaju ime i prezime, nije to institucija da kažu ja je sad njih desetak je to, nego jedan. Znači, Zagorka Dolovac je na potezu da radi svoj posao. Ona ima obvezu da uradi svoj posao. Ja ne vidim način, sad pričam pravno, ne vidim način kako će dobaci u prijavu. A šta ako čuti kao do sada? Neka čuti, krivični postupak će trajati. Jel to znači i njenu odgovornost jednog dana ako čuti? Jel ima ono... Ako čuti, krivični postupak traje. Ima ono, ima dva izbora. Prvi je da odbaci prijavu, što bi bio zaista skandal bez i onda postoji njena krivična odgovornost, pa će se onda preko njene krivične odgovornosti zbog kršenja zakona od strane tužioca i odbijanja da se zaštiti ustavni poredak, podnišiti kasnije referendum. Drugi način je da postupak traje. Dakle, ovdje samo ćutanje predstavlja, ja to volim da napravim paralelu, ćutanje tužioca bi predstavilo kao da imate, neko je pokušao da vam zatvori vrata sa ustavnim promjenama, vi ste uspjeli da mu gurnete jednu daščicu između vrata, pa ne može nikada da ih zatvori. I kad ta će doći trenutak kad ćete moći ponovo da otvorite ta vrata i da faktički radite pravo će. Drugim rečima, s njenom smjenom može bilo ko da nastavi dalje. Bilo ko da nastavi da faktički završi taj postupak do kraja i da se kad se utvrde okolnosti, oni će se jako lako utvrditi, pravo će se vratiti nazad. To je jedna stvar. Druga stvar, i u okviru radne grupe za birački spisak, to su bili ovi rezultati pregovora koje smo dobili, smo posebno insistirali da se osnuje radna grupa za birački spisak. Evo zašto je važno da ima ono što smo pregovarali 3-4 mjeseca u ovoj Narodnoj skupštini.
Jer smo uspeli da ispregovaramo da ta radna grupa za birački spisak ima ovlašćenja, da zahteva da se upoređuju baze ličnih karata, baza podataka MUP-a, baza pasoša i svega ostalog sa podacima iz biračkog spiska. Kad imamo izvod iz biračkog spiska na tom mestu koje sam uzeo kao primjer, recimo, gdje je od 777 birač izašao 771 na referendum, radna grupa će zahtevati od svih državnih organa i oni će to morati da urade da podatke o, recimo, bazi pasoša. Pa ako se utvrdi da jedno lice od tih 771 lice, koje su navodno izašli na izbore, nije bilo u zemlji taj dan, ja ne vidim ni teorijski način kako će tužilaštvo da se izvuče od toga da ne utvrdi da li izvršio, odnosno krivično delo izvršeno definitivno. Ko je izvršio krivično delo, falsifikovanje zapisnika i falsifikovanje potpisan izvod iz biračkog spiska. Što se tiče prigovora, prigovori su vezani direktno za krivičnu prijavu. To je konstrukcija koju smo napravili, pošto mi po zakonu ne možemo da obaramo. Zakon je takav o referendumu, ne možemo da, i sad se vidi zašto je bilo, zašto su oni protesti koji su bili ranije i oni, po meni, smešni zahtjevi protesta oko zakona o referendumu, faktički zacementirali ovakav zakon o referendumu, tad se niko nije bunio ni za referendumski cenzus, niko se nije bunio ni za ove stvari koje se tiču poništaja, odnosno korištenja pravnih lekova, nego su se pozivali na neke relevantne stvari za potpise na inicijativu itd. Pričamo o ovim protestima koje je vodio samo na ovom zakonu. Pošto nemamo zakonsku osnovu da usled drugih nepravilnosti otvorimo, niti imamo potencijalno teorijsku mogućnost da prikupimo materijalne dokaze koje je to lice tačno glasalo ili koje lice bilo odgovorno za falsifikovanje potpisa na zapisniku i na izvodu iz biračkog spiska, predmet prigovora je upravo to prethodno pravno pitanje. Dakle, od krivične odgovornosti zavisi da li će RIK usvojiti ili poništiti, usvojiti naš prigovor ili ne. RIK se sad nalazi u situaciji da ako odbije naš prigovor, on je to uradio, iako zna da je podneta krivična prijava i da će možda biti utvrđena krivična odgovornost nekog lica za falsifikovanje. Dakle, RIK to ne sme da uradi, pošto ima prethodno pitanje od koga zavisi njegova odluka po prigovoru. Jedino što RIK može da uradi je da, zbog činjenice da je u pitanju Ustav Republike Srbije, najviši pravni akt, i da postoje osnovi sumnje, samim podnošenjem krivične prijave postoji osnovi sumnje, da postoji osnovi sumnje da se da je i samim sadržajem zapisnika, RIK bi morao da poništi zbog legalnosti celog referendumskog procesa, da poništi ta biračka mesta i da se tamo ponovi faktički glasanje na tim biračkim mestima. Danas je RIK na potezu, vidjet ćemo šta će uraditi, ali ja pravno čisto govoreći, ja mislim da im je manevarski prostor poprilično sužen i da je odbijanje prigovora bi predstavilo skandal u ovoj situaciji. Faktički bi uradili istu stvar kao za prošle izbore, s tim što postoji jedna jako velika razlika. Izbori su i dalje izbori. Neregularnosti na izborima su i dalje neregularnosti na izborima. A nametanje Ustava u suverenoj državi je nešto mnogo gore od toga. Ako je to, ajde konkretno sad objasniti tu razliku da bi običan čovjek shvatio čemu se to radi. Jer ovoj vlasti niko ne veruje i pretpostavljamo da će da baš to da urade. Pa, očekujemo da će to da urade, ali ponovo kažem, bar smo uspeli da stavimo tu nogu u vrata, ne mogu da se zatvori, ovo će trebati. Nama je najvažnije da se priča Ustava ne zatvori. Najvažnije je da priča odbrane Ustava i dalje traje i da jednog dana možemo da vratimo Ustav. Ja sam, recimo, što je jako interesantno, govorio sam bukvalno o tome, kad zatvorite ovako velike priče koje su ustavnog, državnog, nacionalnog karaktera, kad stavite tačku na njih, više nikad ne možete da vratite. Dao sam primjer Kube, to je jako interesantno. Kuba je 1902. godine, tad je 1902. godine, kad su se oslobodili od španske kolonije vlasti, podna potpali pod američku koloniju vlast, tad im je predsjednik bio američki državljanin, zvao se Estrada Palma. I tad su doneli njihov prvi ustav koji suštinski bio, zvao se Platov zakon, u američkom kongresu je bio izglasan, pa su ga Kubanci uzeli kao ovaj ustav. I usvojili oni ustav, to se dešava 1902. godine, tad je Amerika bila vlasnik svega na Kubi. Od puteva pa nadalje, sve je bilo u američkom vlasništvu i tad su faktički dali Guantanamo u Americi. Desila se posle toga revolucija, desila se promjena, Castro je došao na vlast, ušao u svima nama poznate sukobe sa Amerikom, ali je Guantanamo i dalje ostao tu. Dan danas je Guantanamo tu. Zašto? Jer je u tom trenutku stavljena tačka. Da je to pitanje ostalo otvoreno, Castro bi vratio Guantanamo samim dolaskom na vlast. Ovako nikad nije uspio to da uradi. Dakle, mi moramo da ostavimo pitanje Ustava otvorenim da bi se u budućnosti
uopšte mogao poništiti referendum i ustav i narodna suverenost vratiti nazad. A to je pitanje koje nije pitanje političko, nije pitanje da li sam ja za vlast ili protiv vlasti. Ovo je pitanje da je i birač SNS-a i neki drugi birač ovde se otima narodna suverenost od svih nas. Svi su mi nosioci narodne suverenosti. Kad ih uzmete, nema nazad. Sad je jasno i zašto treba pitanje Kosova do dana biti otvoreno, recimo, baš zbog takve stvari kad neko... Dobro je paralela, tako da... Jer su ovo vrednosti istog značaja. Ovo nisu dnevno političke teme, ovo je nešto što je mnogo ozbiljnije, što mora da se brani. I zaista je jako dobra paralela isto kao za... Znači, to ne sme da se zatvori i mi moramo da istrajemo u tome da se ne zatvori. Suštinski nam je cela pravna konstrukcija priče bila da sprečimo olako zatvaranje, odnosno da imamo pravni osnov, da možemo kasnije da vratimo, odnosno poništimo. Sad, mene je jako bitno kad smo kod krivične odgovornosti, posle ćemo pričati to šta dalje i još koji su to poteze. Ko sve snosi krivičnu odgovornost, to što je na čak 3932 biračka mesta takvi rezultati kakvi jesu, predstavljeni da jesu, i zanima je ko sve može da snosi krivičnu odgovornost, na koji način, čisto da pošaljemo poruku ljudima šta može da ih čeka ako se nastavi na izbor. Šta je jako interesantno, neće nastaviti izbor, sad ću da vam uvesim zašto neće nastaviti. Po sporazumu koji je potpisan, mi ćemo imati imamo određene mehanizme koje se vlast, i oko toga smo pregovarali, ja sam do poslednjeg dana pregovarao toga. To je bio jedan od glavnih zahtjeva DB-a, isto kao i ovaj zahtjev za birački spisak. To su ljudi tad teško razumeli, ja mislim da sad mogu da razume. Uveli smo dve stvari koje su jako važne. Prva je institut izazova. Institut izazova znači da svaka politička stranka ima pravo da traži kontrolu biračkog. Znači, ovo što sad može samo tužilaštvo raditi, to ćemo moći mi da radimo kad se na određen broj biračkih mesta koji mi predložimo, pa ćemo mi moći da utvrdimo da li je... Vi šaljete svoje ljude da pitaju istragu vodu? Pa ne istraga, ne nadležnost je tužilaca, ali ćemo moći da otvaraju se džaku i vršit će se uvid u birački materijal i na osnovu toga će moći da se provere sve neregularnosti. Neće biti to uopšte toliko lako. Broj dva, po tim izmenama zakona koje će ići, automatski idu krivičan prijav. Kad se utvrdi nepravilnost, ispravlja se zapisnik, ide krivičan prijav. Sad to nemamo kao kategoriju, jer nije propisan zakon o referendumu i vlast je očigledno svesno sačekala da te zakone donese nakon referenduma, inače bi se odnosilo i na referendum. Mi smo dobili samo jednu stvar koja se odnosi na referendum i to sam ja poslednji dan pregovarao. Znači, zadnji dan pregovora, kada je potpisan sporazum, smo insistirali na tome, to je da dobijemo i ovo malo mesto u biračkim odborima koje smo dobili, da se odnosi na referendum. I to smo dobili, zahvaljujući tome, uopšte možemo da radimo ovo. Inače, da nismo imali kontrolu na ovim biračkim mestima na kojima smo imali kontrolu, samo bi bilo upisano. Ništa se ne bi promenio. Znači, svako ko je učestvovao u tom izbornoj krađi, ako se utvrdi da je učestvovao, snosi krivičnu odgovornost. Ne mogu da se sakriju, nazovemo, iza vlade, ministra, predstavnika države. I krajnje je vreme da se to desi. Krajnje je vreme da članovi biračkih odbora odgovaraju za ono što urade. Jer ja ne mogu da tvrdim, ja sam ozbiljan čovjek. Ja nemam dokaze da je neko iz... Nebitno, da je Ana Brnabić dala nalog da ovaj to uradi, ili da je Vučić dao nalog da se to uradi. Možda on to uradio sam, možda dobio nalog od lokalnog moćnika. Mene ne interesuje, meni je bitno da onaj ko izvrši krivično delo odgovara, da javni poredak Republike Srbije, koji se u ovom slučaju odnosi na ustav, ali se može odnositi i na sam izborni proces, i to je pitanje javnog poredka, ne bude ugrožen, da svako ima, da svači glas bude zaštićen, da izborna volja naroda bude zaštićena, a ko će krivično da odgovara, to je onaj protiv koja će postojati dokazi. Meni je bitno da se krivično odgovara u tom delu. I sad još nešto ću vam konkretno pitati. Pokazalo se na terenu da mi novinari, a i drugi ljudi, kad imaju problem sa policijom, kad i nisu sigurni da li im se krši ljudska prava ili ne. Mislim, ne ljudska, nego prava koje imaju. Kad kažemo pripadniku policijskih snaga, ako bude nepravilnosti u ovom što vi tražite, da li način kako je traži dokumente ili bilo šta, ja ću podići krivičnu prijavu protiv tebe, Janko Janković, neću protiv policije, tebe ću da ganjem, da skoro u 100% slučaje policija se trgne, zovu, pretpostavljene, savjetuju se, sasvim promene ploču, korektni su, ne kažem da nisu uvek u pravu, nekad su i u pravu, ali onda saopšte objasne šta radi se. Da li može onda sad na sledećim izborima da običan čovek kad primeti tako
da mu je nešto sumnjivo, da priđu i da kaže članom nekom biračkom mesta, ako slučajno prijavim ili ako je kao onaj čovjek glasao, vidim brat mi je glasao na izborima, brat mi je u Rusiji, kako je tu, da kaže toj gospođi Mari Marković, na primjer, Maro Marković, zato što je ovdje napisano da moj brat glasao, a on je u Rusiji, ja ću protiv tebe podići krivičnu prijavu, a ne protiv Vučića i sve, ti ćeš da odgovaraš. Da li može na tu smisli? Pa to jeste način. Ja mislim da se ovakav sistem funkcionisanja održava upravo na način što ljudi od svake priče hoće da naprave veliku bombastičnu priču i na taj način onemogućavaju da se faktički nešto što je realno sprovede u praksi. Kad član biračkog odbora bude morao da bira između naloga stranke, ako taj nalog postoji, mislim, ja ne ulazim sa kog je nivoa došao nalog za stranke. Moguće je da vrh stranke ne zna. Neverovatno mi je, ali je moguće. Možda je lokalni moćnik, možda je onaj dole iz Novog Pazara rešio da se pokaže da je bolji od onoga iz Trgovišta pa da obezbedi veći broj glasova. Ne znam, neću da ulazim, njihova je stvar, nije moje. Ali kad on bude morao da bira između toga da će potencijalno krivično odgovarati, između naloga koji je dobio, pa i kako će da razmisli šta će da upiše i napiše. Tako da, to je jedna stvar što smo se mi zalagali za profesionalizaciju, recimo, biračkih odbora, da budu ljudi od integriteta, da im to bude društvena odgovornost, društvena obaveza. Ako si sudija u Sjenici, pa budi u biračkom odboru. Zaštiti, ili nebitno, budi u opštinskoj izbornoj komisiji. Javni poredak Srbije, moraš neku društvenu odgovornost da daš, ne da nam budu samo partijski kadrovi u tim organima za sprovođenje izbora. Tako da... Dobro, ali ovo je jako bitno da ljudi shvati da imaju i oni svoje prava i odgovornosti i obaveze i mogućnosti da na terenu štiti i brane ustavni poredak zemlje i zakone ove zemlje. Tako je, tako je. I vidim da i policajcima čak lakše, iskreno, kad im se tako kaže, jer onda oni ljudi stvarno onda lakše rade svoj posao. Pa tako je, znači niko neće da kad su ove stvari, ja svesno, pošto je tema ustav, znači svesno neću da svedem ovo na teren političke borbe i dnevno političkih pozicija, kao što je, nego ovdje je pitanje zašto je javno poredka, zaštita narodne suverenosti svakog građanina na osobu. Nije on samo meni i vama koji su bili za ne povredio narodnost, on je povredio onome koji je za da, nebitno, zbog zabude, zbog bilo čega drugog. Znači, on je oteo narodnu suverenost i meni i onome ko je bio za promjenu ustava, pa čak i sudije su je dobili kao profesiju, ali čak nekome ko se zalagao, ko je verovao da će ovo dovesti do nezavisnog sudstva. Svima nam narodna suverenost uzeta, znači, niko nije ostao pošteđen u cijeloj priči. I vezano, još samo me zanima, da li postoji krivična odgovornost osim političke odgovornosti, kad neko kao predsjednik države ili možda jednog dana i premijer izađe dok još nisu rezultati do kraja prebrojeni, kaže čak da je skoro na 100% sve prebrojeno, da je gotova priča, saopštio rezultat, kao što je radio Vučić i prilike onda čekamo da Republička izborna komisija, a to nije prvi put, uskladi rezultate sa onim što je on izjavio. Nažalost, to je nešto što nam se ponavlja već preterano dugi niz godina, te dve pojave. Do toga dolazi zbog činjenice da je predsjednik države ujedno predsjednik SNS. Jer nije ništa sporno da izađe predsjednik stranke i da kaže po našim rezultatima je tako i tako. Problem nastaje što je taj predsjednik stranke ujedno i predsjednik države. I to je bilo. Nažalost, Tomislav Nikolić je jedini koji nije u isto vreme bio predsjednik stranke i predsjednik države i to je samo u tom periodu takva situacija ne mogla da se desi. U svim ostalima smo imali iste situacije. To je posljedica činjenica da je predsjednik SNS-a ujedno i predsjednik države, što je protivustavno i što je suprotno odvojenosti faktički funkcije predsjednika od ovoga. Ali neka krivična odgovornost da se na to nakalanje, pošto je to bilo vaše pitanje, ne realno. To je nešto što, čak i kad bi se ponela krivična prijava za tako nešto, ja sad iz glave kao pravnik pričam više, ne mogu da vidim. On je mogao da izađe i kaže, nebitno, po podacima SNS-a mi imamo 90%. Mislim, kao što je... Da, ok, čisto da ljudi shvati u kom pravcu onda treba da ide politička borba i pravna borba. Treba da ide u realnu pravcu, u pravcu gde može da se dobije na kraju, a ne u pravcu koji je u startu osuđen na propast. Evo, komisija, RIK kaže,
odbijemo sve, šta će ti dalje uraditi? Kao što reći, vrlo. Šta će ti dalje, narod očekuje dalje, jel? Ide se dalje do kraja. E, šta to znači dalje, da bi i kako običan građanin sad može vas da isprati? 800.000 nije malo glasova, to je najveći broj da je jedna, nazovimo, anti-opozicione ili anti-vladine, ljudi koji su protiv predloga vlade na jednom mjestu izašli i glasali jasno i stavili do znanja. Možda je čak i bilo više, ispod toga sigurno nije bilo. I tu postoji velika odgovornost na vas koji ste ih pozvali da izađu. I zato vas pitam, kako oni mogu da se sad uključi? Znate šta, ja sam još uvek u postupku za izbore iz 2020. I još uvek vodim postupke pred Ustavnim sudom i pred Evropskim sudom za ljudska prava. To je to ono što je... I tu su još otvorena vrata. Još su otvorena vrata. E, to je jako bitno. S tim što, taj izborni proces koji smo... jer mi koristimo sva pravna sredstva. Nama je bitno da postupak bude otvoren. Da u trenutku, kad se stvore uslovi, promeni se vlast, ja mogu da vratim ovo nazad. Bitno mi je da imam pravni osnov za ovaj tad. Što se tiče izbora, tu štetu ne možete popraviti, pošto će vladi ovo ili ono isteći mandat, pa će isteći mandat, ali možete da utvrdite pojedinačnu odgovornost na kraju toga. Ali što se tiče Ustava, to je jako važno da možemo da vratimo Ustav. Dakle, ako se odbiju prigovori, mi očekujemo odbijanje prigovora, to uopšte nije sporno. Ići ćemo na Upravni sud, pa ćemo ići na Ustavni sud, pa ćemo ići na, ne znam, možda prođemo i na Upravnom sudu. Ono što bi RIK morao da uradi, to je da izvrši proveru biračkog materijala na 3000, zato što 3000 nešto mesta može da dovede do drugačijeg rezultata. Ali kako naterate, meni to sad zanima, šta ćete uraditi u tom pre... Vidjet ću kako će biti rešenje. Ja ću posjetiti i na prošljim izborima, mi kad smo podneli prigovore, RIK nas je odbio, pa smo posle otišli na Upravni sud, pa je usvojio. Dalje, nećemo pobijati samo nepravilnosti na pojedinim biračkim mjestima, pobijat ćemo i ukupne rezultate izbora. Mi, kad kažem pobijat ćemo, mi radimo na tome, postoji samo jedna osoba koja je legitimisana da to može da uradi, to je narodni poslanik Vladan Glišić. Znači, on je formalno pravno legitimisan, pošto po zakonu o referendumu, samo on može da formalno pravno obara ove izbore kao narodni poslanik, ali mi u ovoj borbi ćemo trebati dalje. To su te naše sužene mogućnosti koje imamo u odnosu na izborne zakone. E sad, pre neki dan, to je preključe bio kad je bilo, kad su izašli par stranaka koji su podržali ovu referendumsku kampanju, ne na referendumu, ispred RIK-a, to je preključe. Da, jeste, da, da. Preključe. Mi smo podržali isto taj. Da, da, da. I u jednom trenutku je određen broj ljudi krenulo prema RIK-u i stali su ispred policije i sad je bio zanimljiv razgovor između Damljena Kneževića i policajca, kad smo svi mi bili zatečeni, kad je Damljen je rekao, evo sad, pa mi hoćemo samo da uđemo, da vidimo te džakove, da vidimo te rezultate, šta je tu problem. A onda je policajac sve nas zbunio kad je rekao, pa kaže, nema džakove. Mi smo mu rekli, pa kako? Pa kaže, više se ti džakove ne unose, sad se šalju mailovi preko... Sad ću da bi. I sad se postavlja pitanje, gde su ti džakovi sa glasačkim... Uopšte. E, da, kako mogu ljudi da iskontrolišu šta... Jel treba sad kako, mislim, na koji način možemo da, šta se dešava, jel su svi bili kao pa šta, on može mailovim da... To je pravni haos kod republičkog referenduma. Ja ne znam kako će RIK izaći iz toga, ja ne bi volao da sedim. Ajde, objasnite, jer ljudi su shvatili kao, evo, ovo je veliki brat. Stvarno su bili svi... Ne, nije, to je, promenili su zakon, mislim, i to čak... Znači, faktički, znači, u buduće će postojati nadležnost opštinskih izbornih komisija, a RIK će biti u faktički trećestepeni organ. Dakle, na biračkom mjestu se žalite opštinskoj izbornoj komisiji, pa se onda idete na RIK, pa tek onda idete na ovaj sud. Faktički se uvodi trostepenost, tri instance, prva. I to ima smisla zbog bolje organizacije, da nemamo ono čuveno trpanje džakova u RIK i tako dalje. Može i bolje da se ispita na licu mjesta, posebno kod ovog instituta izazova koji sad imamo. Pa kad vam padne jedna, ovaj dole na licu mjesta izvrši uvid u birački materijal, padne mu cela opština, faktički imamo i više pravnih lekova i bolji uvid u izborni materijal. Međutim, gdje su napravili veliki problem? To je ono kad sada za referendum, pošto je republički referendum, nema nadležnosti podkomisija, nema nadležnosti opštinskih izbornih komisija, postoji samo nadležnost RIK-a. A oni su već ušli u mehanizam da džakovi stoje kod opštih izbornih komisija, na koje su preneli ovlašćenja da oni odrade taj deo skupljanja materijala i sabiranja glasova. To RIK inače nikad nije ni radio, što radi birački odbor. Ovo je faktički ubacivanje jednog organa između.
A sad će RIK morati, pošto on rešava po prigovorima, ne rešava opštinska izborna komisija, kao što će rešavati na ovim izborima. RIK će morati da uđe u izborni materijal koji se nalazi u ovaj opštinama. Kako će to tehnički da sprovedu, neka im Bogu pomoći. Napravili su haos samom RIK-u, znači oni su već sad, imaju toliko propusta u samom tom procesu da je neverovatno. Da su izbori, nije sporno. Ja bih onda pisao, prigovor opštinskoj izbornoj komisiji ne bi išao na RIK, a RIK bi bio faktički žalbeni organ. Međutim, pošto nisu izbori, pošto još uvijek nismo došli do te, nego imamo postupak po zakonu o referendumu, a ne po zakonu izboru narodnih poslanika, RIK trenutno nema materijal koji se nalazi kod njega, ali vidjet ćemo. Ali ima obavezu da izvrši, na primjer, uvid u birački materijal. Da se vratimo sad opet na običnog građana narod. Ljudi su nestrpljivi. Evo sad Suzana Lazarević, žena koja je bila na biračkom mestu, počela je štrajk glađu zbog ovih nepravilnosti, otišla je čak, pokušala i u vlade Srbije da animira tako javnost, da kao počnu štrajk glađu u vlade Srbije, pa se je odbili, naravno. Nego govorimo o tome, ljudi su nestrpljivi, ljudi hoće da se uključe u borbu. Na koji način, evo, mogu konkretno od narednih dana da pomognu, šta trebaju da urade i šta ne smemo da uradimo da ne bi suprotna strana iskoristila to, da ceo ovaj vaš trud minimizira i da banalizuje? Pa suštinski su neki ekcesi koje vlast može da i iskoristi uvek jako veliki problem. To je recimo, ne znam, neki, sad pada mi na pamet, neki upad u RIK ili ovaj tako nešto, zato što će dati materijal vlasti da oko toga napravi spin i da gurne priču u jednom potpuno drugom pracu. I da zatvori slučaj. I da zatvori. Znači, mi zato nismo ni, odnosno da se faktički da legitimitet RIK-u za neko ozbiljno kršenje prava, da ovo bude u fokusu, a ne ono što radi RIK. Znači, ja mislim da mi sad treba da pomno pratimo sve što se dešava u RIK-u, da pratimo prenos sednica, da apsolutno svaku nezakonitost koju će napraviti RIK, protiv nje izjavimo adekvatan pravni lek, veliki je pritisak na njima. Znači, RIK se trenutno nalazi u situaciji koja je, pre svega mislim, na stručnu službu RIK-a, ne na ovaj politički deo, ali je veliki pritisak na njima, svaka nepravilnost koju budu napravili, protiv nje se mora preduzeti odgovarajuća akcija, ali pravna akcija. I naravno, javnost treba da bude fokusirana na ono što radi RIK. To je najbolji način pritiska, je da budu stalno u centru pažnje, ali njihove zakonitost njihovog rada. Jer ne mogu oni tako lako kad je javnost fokusirana na to, ni da rade nezakonito. Te sednice se snimaju, vidjet će se u ostalom kako će se ponašati vlast, koji će biti stavovi opozicije koja se trenutno nalazi u RIK-u. Ja se nadam da će opozicija biti jedinstvena po tom pitanju, za razliku od prošlih izbora kada nije bila. Tako da mislim da taj opozicioni front, ako u RIK-u izađe zajedno sa jakim argumentima, da će biti mnogo teže vlasti da tek tako odbije. Ovde nije suština da oni na blanku usvoje naše prigovore. Ovde je suština da sam RIK pogleda, vidi te zapisnike, kaže čekaj, kako mogu da kažem da je biračko mesto u redu ako mi je od 771 izašao 771? To je suština. Znači, ja hoću raspravu oko toga za svako biračko mesto u RIK-u. Kad smo kod rezultate, ali imate vi neki procenu koja je otprilike bio rezultat na referendum? Pa mi suštinski imamo procenu sa biračkih mesta, zato su se razlikovali rezultati. Bez ovih biračkih mesta pobeđuje ne. Sigurno to. Da, znači kad bi se sklonila ova biračka mesta iz koja obaramo, pobeđuje ne. Za koliko se zna, za par stotine, 1050? To, tačno matematiku, ne znam, jer ja juče nisam bio do kraja u ovoj stranci, pa nemam konačni rezultat, morao sam, bio sam na ovaj RTS-u, radili su do samog kraja, znači tačno matematiku ne znam, ali u svakom slučaju će pobediti ne. Znači, ako bi ovi prigovori, ako bi ova biračka mesta na neki način bila sklonjena, znači kad bi uzeli pretpostavku da se nije ni glasalo na njima, kad ne bi ulazilo u konačni spor, pobedilo bi ne. Zato što na svim mestima gde je bila jaka kontrola je faktično pobedilo ne. Mi nemamo biračka mesta, imamo recimo Palilu, dajem primjer ponovno. Gledam biračka mesta na Paliluli. Ima kontrole, ima kontrole, ima kontrole. Na jednom mestu nema kontrole. Da.
izlaznost 20% veća. Evo pričam za Beograd. Zato vas pitam. A to se desilo, mi smo zato bili ubeđeni, kad je krenulo brojanje, nama su počeli da stižu rezultati sa biračkih mesta gde mi imamo kontrolora, pošto je to bilo podeljeno na nekih osam strana na ukupnom broju kontrolora. Naši rezultati su bili neverovatni, to je bila ne pobeda, to je bila ubedljiva pobeda. A onda se dešava to da imamo recimo takve izlaznosti, Čukarica isto, imate celu Čukaricu, ista izlaznost, dva biračka mesta, jedno pro drugom, na jednom izlaznost 29%, na drugom 31%, na trećem 27%, sve se vrti oko ovaj 30%. Na četvrtom mestu izlaznost 60%. I naravno pobeđuje, da, u ubedljivom većinom. To je, znači, mi smo, imaju i ovaj ta mesta, dakle, mi smo barali mesta na kojima nije bilo kontrole, a koji imaju takve rezultate, koji su faktički teorijski nemoguće. Znači, to je ono kao da vam ja kažem, evo, ja sam došao kod vas i odradili smo ovaj intervju u roku od 10 sekundi. Ne može 10 sekundi da se odradi intervju. Šta god da pričam, možete postati pitanje za 10 sekundi. E isto tako, ne može da vam izađe 771 birač, 771. Niti može u istom gradu, u istoj školi, da imate dva biračka mesta, a da ono gde nema kontrolora opozicije ima duplo veći izlaz. Pa kako? To je samo po sebi osnovna sumnja, indicija da nešto nije u redu. Ja ne kažem, neka se utvrdi, ali to je ono što po zakonu o javnom tužilaštvu, tužilaštvo mora da utvrdi, jer njemu činjenice daju obavezu da utvrdi da li je to tačno ili nije. Možda iz nekih teorijskih slučajeva to je sve u redu, ali znate, isto tako kao da ja dođem ovde sad kod vas, vi ste recimo državni službenik, kad kažemo direktor javnog preduzeća, imate platu, ne znam, 100.000, danas nas dvojice obavimo sastanak, a vi sutra kupite auto koji košta, ne znam, 200.000 evra. Pa naravno da je tužilaštvo dužno da proveri šta smo vi i ja pričali, i ako neko izađe i kaže čekaj, od danas je javno preduzeće prema ovoj firmi promenilo poslovnu politiku, a vi ste danas dobili velike pare. Pa samo su te dve činjenice dovoljno da ovaj tužilaštvo radi. Ne treba meni da vam donesem snimak našeg razgovora. To je na tužilaštvu, nije na građanima. Građani to ni ne mogu obezbediti. Sad mene zanima uloga posmatrača, kako je bila i šta mogu, to me isto pitaju ljudi, nije im jasno šta može posmatrač da uradi u odnosu na člana biračkog tela, da li mogu ljudi i posmatraču da se obrate kad vide... Posmatrač sprečava, posmatrač je svedok, posmatrač je ono šta nama treba, recimo šta nama treba da bismo sprečili krađu izbora, potreba mnogo bolje organizacije tih posmatrača. Mi smo imali veliki broj posmatrača, oni su išli od biračkog mesta do biračkog mesta. Međutim, taj veliki broj posmatrača u konačnom, on je bio, čini mi se, 1600 posmatrača. Znači, svi oni koji su hteli da budu kontrolori, a nisu, nije bilo mesta da budu kontrolori na, recimo, kvoti suverenista, su bili posmatrači. Mislim da je to jako dobar način da se iskontrolišu izbori, kad bismo preko posmatrača, i da je to prilika i za naredne izbore, kao što je bila za referendum. Međutim, tih 1600 nije bilo dovoljno za ovaj broj biračkih mesta. Ja sam bio posmatrač, ja sam bio recimo na tri biračka mesta i prisustvovao sam brojanju na dva biračka mesta gde nismo imali kontrolu, na kojima niko nije bio. I kako je bilo? Ne, to je bilo potpuno regularno, na oba je bilo preko 70% za ne, tamo gde sam prisustvovao brojanju. Znači, to je to bitno, znači čak i ne mora da ima nekad je predstavnik u biračkom telu, ako je posmatrač. Samo da gleda, ništa više ne treba. Jer onda imate svedoka. Ako imate čovjeka s integritetom, niko ne sme da se igra da pred vama prepalje. Dovoljno je da ja gledam, da vidim svojim očima koji je rezultat, da ga upišem, i ja sam svedok. Ali zašto se onda dešavalo? To su mi, stvarno su mi se javljali masovno ljudi. Kaže, mi smo se prijavljivali da budemo deo tog izbornog procesa i rekli su kontrolore i posmatrače, ljudi ne razumeju ni šta su, hteli su da učestvuju. Kažu da su bili često odbijeni, neki kao da je bilo previše broja, kao popunjena kvote i sve ostalo, a ja sam na terenu video da neke stranke nisu imali svoje predstavnike, nisu im dolazili sve. Kako možemo taj problem da rešimo da svano budu ti koji hoće, a ne koji... To je do nas. To je do nas, do naše... Evo, ja ću vam reći iz ove svog ugla, znači, kako gledam, znači, ne, ovo nije bilo kakva poruka za druga opozicijna stranka, ne želim da ulazim u bilo... Ne želimo svađu, nego da objasnimo šta se desilo na terenu. Desila se sledeća stvar, znači, prvo je predlog u okviru ove radne grupe sa vlašću koja je vodila pregovore bio, pošto mi nismo imali pravo da predložimo kontrolore. Znači, mi po zakonu nemamo pravo, to pravo smo dobili po sporazumu koji smo potpisali, da vlast umjesto nas predloži naše kontrolore.
odnosno da ih predlaže Ivica Dačić. Pošto je matematički jako teško usaglasiti toliki broj kontrolora koji dolazi iz 7 političkih opcija koje su potpisale sporazum, naš predlog je bio da mi odradimo taj deo posla, da se sinhronizujemo sa svima i da mi predamo, ukupnu listu kontrolora koju će Dačić samo da, kasnije predloži. Znači da se opozicija sedne, dogovori se, ovaj kaže ja imam tu kontrolora, ja imam tu, meni je dobar tu, da kad to zatvorimo, predamo. Mi smo krenuli u taj proces, onda se desila jedna stvar, da se pojavio SDS Borisa Tadića, ne znam iz ovaj kog razloga, da je on ušao na tu kvotu i da su radikali instirali na kvotama. Zašto kažem kvotama? Do tada nije bilo kvota. Bilo je, opozicija će vam predložiti, 7 potpisnika će vam predložiti kontrolore, dati spisak kontrolora, vi ćete ih predložiti i tako ćemo završiti. A onda su se pojavili, Tadić i radikali su insistirali da se sve podeli na kvote. Dakle, da ja kao, ne znam, DJB, da on kao SDS ima svoju kvotu sa tačno određenim biračkim mestima. To je oko 7%, znači oko 16, 17, 15% tako bilo. Tako. Podelite s 8, 12, 12. A, 8, znači još 12 i podelite, da. Čisto da znaju. Znači 12% je bilo za svaku stranku pojedinačno. Međutim, kad vi dobijete unapred tačno određena biračka mesta, imate 2 dana, a to je bilo 2 dana pre nego što je uklopiti tako nešto je jako, jako teško. Znači, mi smo imali, zato smo mi to prevazišli sa posmatračima. Jer ja recimo imam, ja sam odredio 2000 kontrolora koje jako lako mogu da uklopim daću primjer, DSS-om. Bez problema ćemo napraviti, ili sa Dverima, kao što smo radili. Ali ne mogu da ga uklopim sa radikalima koji neće uklapanje. I onda radikali kažu, izvini, ovo biračko mesto meni pripada, ja neću da ga popunim sa kontrolorom. Ako nemam kontrolora, neka ostane prazno. POKS uopšte nima kontrolora. Zbog ovog njihovog šta se dešava. To treba da znači. Tako da su te njihove kvote faktički ostavile jedan značajan deo. Tadić je VSDS imao jako malo vremena za kontrolore, pošto su oni ušli u to, ja mislim, dan ranije. Izvinjavam se, ovo je cigareta, nema veze. Tako da je činjenica da pod nekim drugim okolnostima i uz malo više odgovornosti su mogli da pokrijemo sva biračka mesta. Kao što je činjenica da smo mi, što se nas tiče, išli na to da sa 1600 posmatrača koji su mogli da idu, koji su nam svi prihvaćeni, znači svi koji su se nama prijavili, a nisu bili, kad kažem nama, pričamo o suverenistima, mislim i na Zdravu Srbiju, mislim i na Pokret Živim za Srbiju, na Napredni klub i tako dalje. Svi koji su se nama prijavili su dobili mesta posmatrača i mogli su da idu po biračkim mestima, što je išao veliki broj njih. Ali to je i dalje procentualno, nije bio toliko veliki broj kao što je u odnosu na ukupan broj. To je bilo samo 1600, a ostalo je faktički da visi mnogo više od toga. Teo sam da objasnim, ipak je na terenu neko radio malo više, neko je hvatao krevinu što bije neko. Treba i to da se zna. Mi smo imali problem sa recimo vraćanjem kontrolora po nekim mestima i tu je bila velika borba. Nije objasniti, ja sam to snimao. To su imali sve strane. Reci ti šta je otprilike to, da bi ljudi objasnili. Suštinski, pošto je bilo malo vremena. Nije bilo vremena da se štampaju rješenja i da se šalju, nego su bila sva rješenja poslata u džaku sa izbornim materijalom. Dakle, kontrolor koji se pojavljivao na biračkom mestu nije imao rješenje. I to nismo štampali mi, nego nije imalo vremena vlaze i štampati, znači RIK. I napravljen je dogovor da pošto nemaju oni vremena da štampaju, da je dovoljno da se naš kontrolor pojavi na biračkom mestu, uz mail ili uz faktički samo ličnu kartu i da mu nađe rješenje o imenovanju za kontrolore u džaku i da... Međutim, masovno su odbijali kontrolore članove biračkih odbora. Ja sam ne znam da li to bila, neću da tvrdim, neću da prelazim, volim da budem, da tvrdim ono što mogu da tvrdim u granicama koje su sigurne. Ne znam da li bila usaglašena akcija ili nije, možda je samo bila nesposobnost članova biračkih odbora po Srbiji da shvate šta se dešavalo, odnosno da je bila njihova loša koordinacija. Ali jako veliki broj kontrola je vraćan. Tamo gde su kontroli uspeli da se izbore. A u velikom broju slučaja su uspevali. Koji god kontrolirao naš pravni tim, mi smo reagovali pa su ih faktički vraćali. Jedan deo kontrola nije uspio da se izbori s tim i ostao je faktički van procesa kontrole. To nam je dodatni gubitak koji smo imali u cijeloj priči. Bili još nekih izbornih nepravilnosti što ste uočili koji su bile sistemske neke? To sam upravo krenuo da kažem. Bilo je, ali nijedna od njih nije bila sistemska osim ovih zapisnika. Dakle, ono što je zajedničko, što je linija, mi uvek kad obaramo, zato smo radili ovako dugo analizu,
Znači, ja sam uvek za to, imate to ono, to je ono u Americi, vam je to glavni kriterijum kad birate tužioca, ne znam da li znate, evo sad je mislim interesantno. Glavni kriterijum je njegova sposobnost da proceni šta je veći prioritet javnog poretka. Znači, da ne gonite, da kad imate teroristu koji može da vam sruši zgradu i džeparoša, da pustite džeparoša da jurite teroristu. To je cijela suština. Tako da smo mi pokušali da se tako odredimo prema priči, da gledamo ono što je zaista važno i što zaista može da utiče na rezultate izbora. Šta je problem kod ljudi? Ljudi vide pojedine izborne nepravilnosti koje su takve da po svojoj prirodi ne mogu da utiču na rezultat izbora. Meni je bitna sistemska linija koja može, pardon, referenduma, koja može da utiče na rezultat referenduma i to je ovaj deo sa izlaznošću. Izlaznost je ovo falsifikovanje rezultata. To je ono što može da promeni rezultat. A to da li je, ne znam, se desila nepravilnost na biračkom mjestu, onda se uvek dešavaju, ali to ne utiče na konačni rezultat. I to nije sistemska priča, to je propust pojedinca. Pitam vas zato što sam prvi put sad primetio nešto, jer su par ljudi mi se javljali, to nikad nisu se javljali, da su, na primjer, to je po velikim gradovima se dešavalo, kao kod mene na Novom Beogradu u osnovnoj školi imate po 6-7 biračkih mesta, 8, i promenemo u biračko mesto, u smislu broj. Bio je pre, znam, ne znam, 159, sad je 162, i onda on ode tamo, a nije dobio poziv. Dobro. E, toga je bilo i onda je čovek, bukvalno kaže, po školi jurio nekih 15 minuta da bi našao gde je njegovo biračko mesto i bilo je to, kažu, to su mi se javljali, na primjer da fantomski neke, evo, turističke agencije na jednom mestu je bilo kao prijavljena, a onda 20 i nešto je prijavljeno, ljudi koji ne stanuju u zgradi, da su dobijali pozivnice, znali su ljudi tako što su na poštanskim sandučićima poštar ostavljao i to su mi... To su mi pozivali da nas jave ljudi, to je deo koji smo, zbog toga smo informirali radnu grupu. To sistemsko... To smo rešili kroz radnu grupu za birački spisak i to ćemo rešavati faktički kad se utvrdi tako nešto, to vam samo pojačava efekat krivične prijave. To je jako dobro. Znači, mi stalno pozivamo da ljudi, da ako god ima takvo saznanje, nebitno je da li ima dokaz, samo da ima saznanje, zna da je Pera dobio poziv, a on može da garantuje da Pera ne živi tu. Ministarstvo državne uprave ima obavezu. Ne da proveri da li je to lice upisano, da li ima prebivalište, nego da utvrdi, da pošalje patrolu MUP-a, da utvrdi da li to lice zaista živi tu. I to je bila naša velika borba sa ministarstvom za državnu upravu, kada su na kraju izborili da, pošto oni su došli prvo i rekli su, ne, mi samo proveravamo prebivalište, baš im liga koji ima prebivalište upisano, ja hoću vidjeti da li čovjek zaista živi tu ili je fantomski birač. Tako da je preuzela radna grupa to da radi i po svakom zahtevu imaju obavezu da provere na licu mesta. Sad, kome mogu da ljudi prijave, na koje adrese? Neka prijave nama na pravni tim, dosta je bilo, mi ćemo proslediti našem članu. Kako da dođu do vas? Imate adresu, imate telefon ili mail? Ima mail, znači pravni tim, eto, dosta je bilo RS, ili kontakt, eto, dosta je bilo RS, neka prijave pošalju to, mi ćemo nakon toga kontaktirati našeg člana koji je u radnoj grupi za birački spisak, koji će obezbediti da se tako nešto provjeri. Pravni tim bez tačke, sve je jedna radna. Jeste, ili kontakt, još bolje, kontakt je dosta je bilo RS. Da i samo neka pošalju sa dokazem. Samo pošalju, čak mi ne treba dokaz, dovoljno je podatak. Da mi pošalje podatak, video sam listić na toj i toj adresi čoveka koji ne živi tu i tu. To će se proslediti našem članu u radnoj grupi za birački spisak, njemu ne treba i dokaz, on je član radne grupe, on će zahtevati da se izvrši provjera. Dobro, meni je jako bitno da znam, bitno mi je da znaju gledaoci kako mogu da vas kontaktiraju. Samo pošalje podatak, mi ćemo provjeriti. Ja sad ne tvrdim da je ovaj, ne znam, nekad ima zaista neko ko je odselio se pa i dalje tu glasa koji ima fiktivnu adresu, to je sve u redu, ali je problem kad imamo to pumpanje sa licima koja ni teorijski ne, dakle na mojoj adresi živim ja i niko mi nije prijavljen. E, tu je problem. Samo da se vratim na ulici, nešto me zanima. Kreni prokreni je pokazao da može kad se ulica, ali kombinuje sa nekom inicijativom, da da neke rezultate u smisli, da vršite na tu vrstu pritisaka. Da li očekujete ili mislite da je moguće da i na ovaj način, ne kažem da ide se sad da se bakljama baklje negde ili da se ljudi jure po ulicama i da se tuku, ali da na neki način tako izađe narod na ulicu ili bilo kako, da izvrši pritisak da makar RIK
počne da radi svoj posao, u smislu to da... Ulica uvek mora da ima realni zahtev. Dakle, mora da ima, mora da ima realni zahtev. Ja sam neslažen s vama ovo za krajnje promeni, jer ja mislim njihovi zahtjevi nisu bili realni, nisu bili kozmetički. To dobro, ali da... oni zahtjevi koji su oni podneli, da, oni su izgurali. Ne ulazeći i šta je dalje je pozitivno. Nego u tom smislu oni su naravno imali nešto, rekli tako su da, i... da ne, znači to je nešto što, znači ja isto kao što mislim da čovjek ne treba da postavlja nerealni zahtjev, tako isto ne treba da postavlja zahtjev, reci mi da sam ja dobar. Mislim, to je, znači, ako postavljaš zahtjev, on mora da bude realan, utemeljen i mora da bude zasnovan na nekom pravu. Moje neko lično mišljenje je da je ovdje glavni zahtjev treba da bude, da se ispita. Znači, ne da se sruši, nego da se ispita da li je tačno ono što se tvrdi u krivičnoj prijavi i ono što piše u prigovoru. Pošto narod ima pravo da zna da li je to tačno. I glavni zahtjev od državnih organa i od RIK-a i od republičkog tužioca nije pohapsi, uhapsi, nego ispitaj da li je tačno. Jer kad mi ispita da li je tačno, logična posljedica je i hapšenje i obaranje. Nije, ako postavite zahtjev, ako postavite zahtjev, uhapsi, obori, to je nerealan zahtjev. Zahtjev je ispitaj da li je tačno. Ispitaj zašto je 771 birač taj dan izašao. Ispitaj zašto je ovdje izlaznost 50%, ovdje 30%. Ispitaj mi, pa kad mi ispitaš, onda donesi odluku u okviru svojih nadležnosti. Neću ja da uređujem tužilaštvo, neću uređujem RIK. Ali ne dam da mi ne ispitaš, jer je moje pravo da ti ispitaš, zato te plaćam sa porezom, da ispitaš kad se desi ovakva situacija. Tako da mislim da glavni zahtjev treba da bude, zahtevamo da se ispita i da ulica i protesti treba da idu u tom pravcu. Zahtevamo da proveri sve podatke koje smo naveli u krivičnoj prijavi. I za kraj, sad mene samo... Samo ću kratko. Što znači, a tražili smo, da sasluša članove biračkih odbora. Što znači da proveri kretanje birača. Ja ne mogu zbog zakona zaštite podataka o ličnosti, ne smijem to da radim. Tužilaštvo može. Što znači da proveri potpise, ako su potpisi slični, da naloži grafološko veštačenje. To jeste veliki posao, ali ima li veće stvari nego što je Ustav Republike Srbije. Tako da... I sad za kraj, ovo posljednjim delom ovog našeg intervjua, mene zanima, ako im ovo prođe za sad, pričam da je sve vreme noga u vratima, tako da nije, da ljudi ne pomisli, nije ništa gotovo, ali ako prođe i oni počnu da guraju svoju agendu, šta smo mi dobili sa tim ustavnim, da, kakve su to promene? Pitam vas i kao advokata, ne samo kao političara, objasniti da bi ljudi bili svesni kakva je ovo tragedija. Po meni jeste to tragedija koja će se tek oslikati u našem svakodnevnom životu. Ali ja sam ipak istoričar novine, nisam neko iznutra pravosudnog sistema. Evo ovako, znači, od uvek je osnovni princip u svim demokratijama je da imate tri grane vlasti. Jedna je zakonodavna vlast, druga je izvršna vlast, treća je sudska vlast. Da sistem demokratije počiva na kontroli te tri grane vlasti, na njihovoj međusobnoj kontroli. Da narod vrši svoju suverenost, pošto je samo narod suveren u svojoj zemlji, niko drugi nije suveren, preko svojih izabranih predstavnika u parlamentu. Iz tog razloga vam parlament, ili preko, ima izabrane predstavnike u parlamentu, a isto tako na direktnim izborima bira i deo izvršne vlasti, a to je predsjednik Republike. Izabrani predstavnici naroda su ti koji biraju izvršnu vlast, to jest vladu, i biraju sudsku vlast, to je sudije, oni ih i razrešavaju, oni ih i utvrđuju njihovu odgovornost kroz ustavni zakon propisane mehanizme. Ono što su pokušali da urade svojim ustavnim promenama, i tako funkcioniše u svim razvijenim državama sveta. Tako funkcioniše u Americi. Znači, različiti su mehanizmi, ali suštinski predstavnici narodne suverenosti su ti koji biraju sudije. Da li je to predsjednik Republike koji je predsjednik narodne suverenosti u Americi, koji ima predsjednički sistem ili neko drugi, nije ni važno. Takav je sistem u Americi, takav je sistem u Nemačkoj, u Francuskoj, u Italiji, u svim razvijenim demokratijama, takav je bio i kod nas i u svim ostalim državama. Ono što su pokušali da urade, to je pod čistom parolom nezavisnosti, koja nema inače pitom veze sa nezavisnosti, oni su pokušali da urade, neću da kažem da su uradili, još uvijek nije gotovo, ali pokušali su da svojim ustavom izdvoje pravosuđe, odnosno izdvoje sudije iz te kontrole narodne suverenosti, da sudije same sebe biraju. Ja sam postavio pitanje u parlamentu kad je bila javna rasprava, pa po istom principu mogu i poslanici sutra sami sebe da biraju. Kad prelomite ovo i donesete ovakvo sumanuto rješenje i kažete sudijama, sad ste vi suvereni, sad vi sami sebe birate, znači sad vi imate veću suverenost nego ostatak naroda. Sudije sad iznad vas i mene.
Sudija, vi i ja imamo deo narodne suverenosti, a sudija ima isti taj deo narodne suverenosti, plus ima deo autonomne suverenosti gde može da bira jednu granu vlasti na koju vi i ja ne možemo da utičemo. To je katastrofa. Tad sam postavio pitanje, pa čekajte, hoćete li po istom principu može i vlada sama sebe da bira? Mogu i narodni poslanici sami sebe da biraju. Ako može sudska vlast, može i zakonodavna. To je jedno takvo rastakanje države da je to neverovatno. Ono što je meni posebno problematično, kad su strane sile, ovo je vlast uradila pod pritiskom, to je potpuno nesporno, ja mislim da ni sami predstavnici vlasti ne veruju u ovo, uradili su pod pritiskom Evropske unije. Zašto bi Zapad tražio to od nas? Pa, činjenica je da je kad su održani izbori 2020. godine, vlast ostala potpuno sama u parlamentu. I da je nakon toga Zapad mogao da izvrši pritisak na vlast. Zašto traži? Traži da bi imao koloniju. Traži da bi mogao da odlučuje ne samo za obične građane, nego i za svaku buduću vlast. Sutra kad mu se ne svidi neki kurs vladajuće većine u parlamentu, on će da ih pohapsi. Ne trebamo ništa. Ovo je faktički preuzimanje kontrole nad suverenom državom, mehanizam kolonizacije. Ja ću sutra možda biti narodni poslanik, ali ne znam, mislim, ajde, uđem u parlament. Kažem nešto protiv, postavim pitanje, čekaj bre, zašto mi je pravosuđe korumpirano? Ovaj me uhapsi, ne polaže nikome računa. Baš ga briga. Ili kaže nešto protiv Soroša, sudija me uhapsi. Svatate šta je, znači ovo je bukvalno takav kolonizacioni i instrument u kome više neće biti važno ko nam je na vlasti, neće više biti važno koji su nam zakoni. Jer ako naprave, ja se uvek stalno pričam, u ovo prvo vreme, će vam sudije biti oni koji je vlast izabrana. I vlast misli da može da kontroliše pravosuđe preko tih sudija. Neće ni oni moći da kontrolišu. Jer za 10 godina će vam doći do potpune kontrole od onih koji imaju puno novca i koji će moći da kontrolišu. Tu su nepotizam i korupcija i trgovinski uticaj i sve ostalo. To je sitno u odnosu na ove stvari koje su antidržavne, da će kontrolisati faktički pravosuđe spolja. Možem reći ima će Soroš da počne da hapsi po Srbiji i da sudi. Bez problema. To tvrdete. Drugim rečima. Pa znate šta, to se dešava i u nekim drugim državama u svetu. Pa Soroš je finansirao ustavne promjene. Ljudi to ne znaju. Znači, i ovo je jako važno da ovaj kaže. Kad je donošena promjena ustava, znate ko je bio ispred sudija i tužilaca? Znači, nije bio predstavnik Visokog savjeta sudstva, nego je bio predstavnik nevladinih organizacija. Društva sudija i udruženja tužilaca. To su običajne vladine organizacije. To sam teo da pitam, kako može to, advokati imaju svoju komoru, to je esnafsko udruženje. Nije bio predsjednik advokata. Dobro, ali to je esnafsko udruženje. Ne, to je zakonsko, pazite. Ali zakonsko, ali esnaf je to, ja ne mogu koji nisam advokat. To je esnaf, ali je regulisan zakon. Dobro, to me zanima. Kako onda mogu i sudije i tužioci da prave svoje privatne udruženje, a da to nije esnafski urađeno? Ne, ovo jeste esnafski, ali sad ću vam objasniti u čemu je stvar. Advokatska komora je zakonno regulisan oblik udruživanja advokata koje vrši određeno javnopravno ovlašćenje. Isto kao i notarska komora koja je propisana zakonom, isto kao i lekarska komora koja je propisana zakonom. To su sve zakonom propisani oblici stručnih udruženja i oni su legitimni. Udruženje sudije i udruženje tužilaca su običajne vladine organizacije. Koju smo mogli i vi i ja da napravimo, tako reći. Tako. Vi i ja možemo napraviti udruženje sudija društva. Međutim, oni su napravljeni u vreme kada je bila kao borba protiv Miloševića, bla, bla, pa su nakon toga počeli da vuku, recimo, sudije ne smeju to da rade. Sudije ne smeju da primi dodatni novac osim onoga koji je primao od države. Pa su počeli da učestvuju na projektima, pa su počeli da se finansiraju, na kraju su došli do toga da ih finansira Sorošev fond za otvoreno društvo. Na koji način? To udruženje direktno? Direktno finansira. Pa njihovom sajtu, kada gledate na sajt udruženja društva sudija i udruženja tužilaca, imate linkove ovako za Soroša, za Kraljevinu Holandije itd. To je katastrofa. To je izde. I oni imaju svoje predstavnike u radnoj grupi za promjenu ustava. Pa zašto? Soroš imao dva, mislim, ovo teško zvuči. Možda ti ljudi nisu svesni šta rade. Ja premislim da nisu svesni, da je po automatizmu išlo i da je njima u redu da odrade neki projekat, pošto su bedne sudijske plate i tako dalje, da održe neko predavanje. Sve to meni je u redu. Ja smatram da je ovde posao države da spreči da sudimo udruženja koje se finansiraju iz inostranstva. To ne sme. Sudija ne sme primi pare iz inostranstva. U čemu je razlika između korupcije? Ja ne vidim zašto bi sudije imali esnafsko udruženje. Ali pazite, kad bi smo vi i ja osnovali recimo udruženje, pa dobro, mogu da ga imaju, ali mora bude zakon propisan. Ne, ali ako je to esnaf, to dobijem od staleža. Meni sudije treba da po pravdu sudija, a ne da bude deo neke organizacije. Drugo su advokati. Vi ste interesna stranka, ali oni ne smaju da budu interesni. I tu se slažem samo. Ali to je već
veći nivo ozbiljnosti od ovog nivoa na kome smo sad. Sad imamo nivo, pričamo o finansiranju. Pričamo o tome ko finansira društvo sudija udruženja tužilaca. Finansira ih Soroš. Za šta ih finansira? Finansira ih za projekat promene ustava. Sad čekajte, oni se zovu sudije i tužilaci, a kako mogu... Za... Tako ne, se dobro... Ne, ne, to su dva udruženja. Jedno je društvo sudija, drugo udruženje. Ja sam mislio da su ali, jedno pazite, imate 4-5 udruženja sudija i tužilaca. Ima ih više. Cepis Majićev je isto tako strukovno udruženje. Onda imate ovo provladino udruženje sudija i tužilaca koji su jedno. Pa imate još neke, ima tu više udruženja. Ono što je meni problematično, to je da vi uzmete predstavnike u radnu grupu, dva udruženja koja su finansirana, javno, transparentno finansirana za promjenu ustava od strane Soroša. Imaju to na svom sajtu. A meni sad zanima, evo sad kao istoričar vas pitam, i ovo, šta je za sudiju bitnije, stručnost ili poštenje? Pa, bitno je jedno i drugo, ali ja bi čak pre poštenja stavio integritet. A dobro, poštenje na to smislu integritet. Meni je to, potrebno je da sudija bude stručan, ali bez integriteta ta stručnost ne znači ništa. Jer on, presude koje izlaze od ljudi za koje ja znam da su stručan. A vidio sam njihove presude, pa to je... A zato vas i pitam. Ja, po meni je integritet pitanje broj jedan. Jer čovjek koji, ne, koji ima integritet može i bez puno znanja da naprimjer, evo malo pre sam pominjao Kastra i ovoga, mislim, šta su oni imali znanja, bili svi deca kad su ulazili u ovaj državu, pa opet se izboriš za neku svoju geopolitičku poziciju, bez ikakvo znanja. Ne, pitam naučiš, znanje stekneš, ali, integritet se radi s njim ili ne radiš. Malo ljudi zna kroz istoriju i u Engleskoj i Francuskoj tokom njihovih revolucija, posledica toga je bilo da jedno vreme sudije, sad ne znam, uopšte nije bilo bitno da budu stručno u smislu poznavanja prava, birali su se i gledalo se poštenje, a on je mogao da ima saradnika koji je bio stručan, koji bi mu rekao da uradi po zakonu. Imate takozvane Vučićeve sudije, sad je ovo smešno, to znači ne mislim na ovog Vučića, nego na Vučića Perišića, tako su ih zvali, to slobodno kad smo već na polju istorije, ove prve sudije koje su bile postavljene po Srbiji. Da. Su bili 19. vek, 800. Prva polovina 19. veka i tako dalje. Pošto je Vučić stavio i za njih, svi su bili trgovci i zanatljeni, i bilo pravnik. I tad su ih zvali Vučiće, odnosno Vučićevci su ih zvali, čini mi se, to su bile te Vučićeve sudije koji su bili ugledni seljaci koji su presuđivali. Pa vama je seoski kmet, ja sam često koristio u nekim mojim predmetima, koristio sam sljedeći argument kad kažem da je postupak pred seoskim kmetom imao veću predvidivost nego postupak pred našim sudom. A to je zaista tako. Jer ste imali poštenog čovjeka i vi znate ako je pravda na vašoj strani, pošten čovjek će reći u pravu si ti ili u pravu i on. A danas će se sakriti iza floskule, neće pogledati, neće, ne znam, mislim. Ništa, Vojine, hvala vam što ste bili... Hvala vama na pozivu, tako meni uvijek zadovoljstvo. Gost naše produkcije, nadam se da ćemo se još vidjeti, nadam se da ćemo u borbi za pravnu državu i nezavisnost Srbije i dalje sarađivati, jer ja ovu emisiju i tako vidim. To nam je dužnost. To nije pitanje kako vidimo, ja mislim da je to dužnost svih nas, tako da... Hvala još jedan put. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji Medijske kuće Srbin Info i Centar. Danas je s nama bio potpredsednik, Dosta je bilo, predsednik suverenista, advokat Vojin Biljić. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.